Hvala, pa evo vidjeli ste, mislim da smo danas odigrali borbeno, borili se svih 90 minuta i na početku kad je bilo teško, kad nismo mogli da utičemo na nešto što nije fudbal, izašli smo kao pobednici. Ništa, ne znam šta da kažem, neke stvari ne mogu na silu. To je to.